Šta ćemo ovde nagori okupljeni? Treba da nas varvari da stignu. Zašto u Senatu vlada takav nered? Što senatori većaju, a ne donose zakone? Zato što će varvari danas stići. Kakve još zakone da donesu senatori? Varvari će ih načiniti čim stignu. Zašto nam je car tako poranio i na glavnoj kapiji grada zaseo na presto sav svečan sa krunom na glavi? Zato što će danas varvari stići, pa car čeka da primi njihovog vođu. Pripremio je specijalno za njega povelju na pergamentu sa silnim titulama i počastima. Zašto su se naša dva konzula i pretori pojavili u svojim crvenim togama sa vezom? Zašto su stavili narukvice s toliko ametista i sjajno prstenje s divnim smaragdima? Zašto su im danas u rukama skupoceni štapovi sa čudesnim inkrustacijama u zlatu i srebru? Zato što će danas varvari stići, a takve stvari zasenjuju varvare. Zašto naših valjanih retora nema da kao uvek saopšte svoje besede, da kažu svoju reč? Zato što će danas varvari stići, a njima su govori i svečane besede dosadni. Zašto odjednom nastade toliki nemir i zbrka, kako su im lica postala ozbiljna? Zašto se tako brzo prazne ulice i trgovi i svi se vraćaju kućama jako zabrinuti? Zato što se već smrklo, a varvari nisu došli, a neki ljudi su stigli sa granice i rekli da varvara više nema. Pa sad, šta ćemo bez varvara? Oni su ipak bili neko rešenje.